To su vremenski podaci, a vreme je uveliko s obzirom na to da je 18. avgust da se razmišlja o povratku u školske klupe, odnosno o početku nove školske godine. S tim u vezi gost u studiju, danas u emisiji Sve u 16. je direktorka srednje škole 17. septembar u Lajkovcu, Kosana Grčić. Dobar dan, Kosana, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. 2. septembar, veoma bitan datum, ako se ja ne varam, 2. septembar. Još uvek se čekaju odluke ministarstva, ne zna se još uvek... 1. septembar. 1. septembar, dobro. 1. septembar. Mi čekamo odluke najpre naše vlade, Republike Srbije, kriznog štaba, Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i naše školske uprave. I mi ćemo posle sa tim stavom koji budemo dobili od svih tih institucija izaći pred naše učenike i roditelje i naravno zaposlene u školi i reći kojim načinom rada ćemo mi 1. septembra krenuti. Dobro, postoje znači tri opcije, a to je... Tako je, postoji jedna opcija gde mi treba i svi težimo ka tom da uđemo u učionice, da svi učenici budu prisutni toga dana, da naši časovi traju 45 minuta. To je jedna od opcija, da imamo taj, kažem, interaktivan rad. Druga opcija je da idemo po ono kombinovanom modelu koji smo išli prošlu godinu celu, a to je nedelju dana srednje škole idu u školu, nedelju dana idu na online nastavu i taj treći model je potpuno, znači, online nastava. Dobro. Prošla godina je zbog rekonstrukcije same zgrade, odnosno samog objekta, je učinila to da ste vi više bili na online nastavi. Mislim, tako da to je čitavu... Tako je. Mi smo morali primeniti taj model iz dva razloga. Jedan od razloga jeste bio i trenutno prisutan taj virus COVID, ali smo mi imali dodatni, da kažem, problem, odnosno to jedno, po nama je sad jedno lepo dešavanje, a to je bila rekonstrukcija naše škole, gde smo mi 19. znači aprila ušli u našu školu i krenuli sa radom kao i ostale srednje škole gde smo naravno nastav izvodili po kombinovanom modelu. I tako smo i završili našu školsku godinu i evo ovih dana mi privodimo kraju tu školsku godinu 2020-2021. Imamo, vi danas smo imali prvi... Šta to znači? Privodite kraju, mi mislimo u avgust, vi ste odavno završili i sad odmarate. Pa nismo baš završili, mi imamo još nekih obaveza, to je 22 učenika naša polažu, izlaze na popravne ispite i evo sad u toku avgusta mjeseca. Znači, bile su i pripreme od profesora njihovi koji su im u toku godine predavali, pomoći će im još malo da savladaju tu svoju nauku, izaći će na popravni ispit i ako Bog da, priključiti se svojim učenicima, odnosno drugarima u odeljenju i nastaviti školovanje dalje kod nas. Naravno, da ne ponavljaju godinu, pa, jasno. Pa, očekujemo da će svi završiti rad. Koji je procenat? Pa, to je za nas, da kažem tako, sitan procenat, s obzirom da imamo... Koji je procenat onih koji ne polože te ispite? Vrlo mali. Obično jedan ili dva učenika, tri su nam ponovila razred sada na kraju školske godine, očekujemo da nećemo više imati. To su učenici koji apsolutno nisu htjeli da učestvuju u radu, koji nisu prihvatili online nastavu, pa kasnije kad smo krenuli u školu nisu htjeli dolaziti i sarađivati sa svojim profesorima. Jednostavno, ti učenici su bili izvan sistema i nismo im mogli pomoći, oni moraju obnoviti razred, a ovi ostali koji su ostali na polaganju, to govori da su bili malo i, da kažem, pasivni, lenji, donekle nezainteresovani za rad i da su sad tako u toku leta malo posvetili pažnje učenju i da će oni sad, ako Bog da, i privesti kraju, kažem, te svoje obaveze. Jasno. A koje su to predmeti koje obično najčešće čekaju decu u avgustu? Pa to je, obično su to, pošto je kod nas stručna škola, to su stručni predmeti i imamo matematiku. Znači, stručni predmeti i matematika. S obzirom da su to, da kažem, malo i zahtevni, teške predmeti koji treba da se u toku godine, znači se dosta radi, da se vežba, učenici možda malo previde ponekad i svoje te obaveze i odgovornosti prema školi potisnu, pa onda dođu u situaciju da, kažem, nedovoljno rade i da ocena bude nedovoljna na kraju školske, odnosno na kraju godine kada se završi u junu mesecu sa nastavom. Kada smo se danas čuli za gostovanje u emisiji, vi ste rekli, evo me na poslu, ja sam pitao zar niste na godišnjem odmoru, vi kažete, ne, kod nas se radi. Moramo da radimo, mi preko leta kao administracija, stručna služba u našoj školi, pravna služba, ja kao direktor, imamo pune ruke posla, radi se raspored časova, rade se zaduženja profesora za narednu školsku godinu, polako i naše učenikove koje smo, da kažem, upisali, sada i tu tehničku dokumentaciju prikupljamo, sarađujemo sa roditeljima i, evo, Bogu hvala, tu smo na pragu da
kažem, upišemo novih 120 učenika u narednoj školskoj godini 2021. i 2022. i čekamo, još jednom kažem, odluku koja će biti za sve škole u Srbiji, srednje pa i za nas. Dobro, znači vi svakako otvarate vrata, da li će to biti online vrata ili virtualna ili ova prava? Ukoliko se bude desilo da mi moramo prihvatiti taj način kombinovanog rada, ja ovog puta imam priliku da kažem, pozovem te svoje roditelje, učenike prvog razreda, da se ne brinu, da dođu slobodno do škole, da se raspitaju, ali da znaju da će svakako oni biti pozvani dan radnije, da ćemo se upoznati pre nego što nastava krene i da će im se sve to saopštiti. Ako budemo trebali da se delimo grupe kao što smo radili prošle godine, da oni to odlično znaju kako to funkcioniše, tako da nemaju ništa da brinu. Dobro, dobro. E sad, rekao ste 120 učenika, je li to iz prvog, no kad je bio prvi upisni krug, dakle popunjeno tada? Upravo, upravo. Mi smo ove godine ušli u jednu novu, renoviranu, ja kažem novu, ali renovirana je škola u potpunosti, od poda do krova, opremljena je novim nameštajem, mnogim novim sadržajima, tehničkim, tako da smo, da kažem, tako je dali jedan motiv svim tim učenicima prvog razreda i želju da se upišu kod nas i da, evo tako, kažem, ukažu nam poverenje da budu naši učenici i nadam se da će im kod nas biti lepo. Znači, mi smo ove godine primili u odeljenje tehničara mehatronike 30 učenika, ekonomskog tehničara 30, bravara zavarivača po dualnom obrazovanju, isto tako 30 i elektrotehničara računara 30. Sam način rada učenja kroz praksu tog dualnog obrazovanja je vrlo zahtevan i hoću da kažem da je ovo jedna novina i da mnoge škole su ostale izvan toga. Ja mogu prosto da se pohvalim kao direktor ove škole da smo uspeli da naše učenike ponovo prikupimo u tom odeljenju dualnog obrazovanja, a već imamo jedno odeljenje koje nam pohađa nastavu praktičnu u Kolubari Metalu. Znači u Metalu se odvija ta praksa. Znam da je to elektrosmer ranije. A sada imamo, da, sada je bravar zavarivač i jako smo zadovoljni, imaju dobre instruktore. Oni su već deo te prakse obavili pri kraju školske godine. Da, kakvi su im bili utisci? Mogu da vam kažem da su ovako deca u početku, to je novina, znači ni oni nisu bili upoznati sa tim načinom rada, ali polako shvataju koji je to značaj i da će dobiti to praktično znanje od najboljih majstora, instruktora koji će sa njima raditi još i ovu školsku godinu. Oni će imati u trećem razredu 3 dana prakse, u drugom razredu su imali 2 dana, tako da će dosta praktično znanja poneti i po dogovoru i po pravilniku koji govori o dualnom obrazovanju, oni bi trebali biti radnici te ustanove u kojoj obavljaju praksu. E, pa to je odlično. Pa, dakle, u trećoj godini su više su na poslu nego što su u školi. Već u junu mesecu, posle polaganja svojih završnih ispita, oni mogu očekivati i neko svoje zaposlenje. To su zaista sjajne vesti. Dakle, 120 đaka. Šta je to što obično, kakva je bojazan kod tih novih, dakle, đaka koji dolaze u prvu godinu i u smislu, zašto se roditelji najčešće interesuju? Ne bojazan đaka, nego bojazan roditelja. Pa ove godine... Ne govorimo sada o ovome. Da, ova godina je specifična i prošla je bila. Vrlo neizvjesna za roditelje, ja ih odlično razumijem, oni čak onda prošle godine nisu mogli ni fizički biti prisutni u našim prostorijama školskim, tako da i to je bila jedna, tako da kažem, briga i roditeljima i nama, ali Bogu hvala, savladalo se nekako i to i postigli smo ono što smo morali postići, znači od 19. aprila do 22. juna, tako da je završena školska godina, kao što vam kažem, eto, mogu reći i uspješno. A što se tiče uopšte redovnog ovoga, ako me to pitate, upisa i tako, pa to je bojazan da li će se učenik ili dete svoje snaći u tom odeljenju, misleći na to taj neki njihov, da kažem, vršnjački odnos koji je jako bitan i važan u toj dobi, da li on tu pripada, da li on odabrao pravo zanimanje svoje sutra buduće, da li će on to moći da iznese do kraja 4-godišnje školovanje ili 3-godišnjeg i tako. Dileme uvek postoje, ali to su opravdane sa strane roditelja, ali nema razloga da brinu. Imamo stručnog saradnika pedagoga škole koji je izuzetno posvećen poslu, znači uvijek je tu za svakog roditelja da porazgovara, uvijek smo tu, znači kao direktor i kao sekretar škole, prisutni tu, za sva pitanja smo otvoreni, tako da nema bojazni. Dobro, dobro. Ono što me također zanima, vezano je, dakle, za vašu obrazovnu ustanovu, također,
prošle godine, eto, bila je takva kakva je bila, dakle, i sami ste rekli, dakle, da se uglavnom išlo, odnosno pohađalo putem online nastave, dakle, da se nastava odvijala, dakle, na daljinu. E sad, da li imate u planu za ovu godinu učestvovanje na takmičenjima, pre svega? Mi smo i prošle godine, znači, pokušavali što smo mogli online da se uključimo, jer to je, takmičenja su uvek bivala, znači, negde krajem februara, marta meseca, nekada počinju i ranije, ali obično u tom intervalu se i dešavaju, ali mi tada nismo bili prisutni u školi, međutim, imalo profesora koji su učestvovali i tekako u svoj toj online nastavi i pripremali svoje učenike. Ja se nadam da će oni to i ove godine raditi sigurno, ali da će imati i prostora da to sa njim interaktivno odrade unutar učionice, da to direktno znanje sa njima i provere i prenesu i tako. Dobro, želimo vam i mnogo nagrada ukoliko se naravno bude učestvovalo ove godine. Ono što takođe želim da kažem jeste dakle, da vam pre svega poželim da prvo napravite dobre planove za nastavu uživo, dakle, a potom i ukoliko bude bilo potrebe, vi prosto morate imati i plan A i plan B i podplan za plan B. Upravo, evo, profesori su već u školi, završili se sa svojim, da kažem tako, kratkim tim odmorom koji su imali. Već počinju, znači stručna veća, da se sastaju, dogovaraju, prave planove za narednu školsku godinu, sumiraju rezultate u ovoj godini, prave izveštaje za ovu godinu. Tako da sve to ide svojim tokom. To su ljudi koji su ostvareni, koji znaju šta hoće, imaju svoj cilj, su ljudi koji su stručni, tako da nemaju razloga naši roditelji za bilo šta brinu. Kažem, uvek svaku nedoumicu treba da podele sa nama. Dobro, jel znate možda ovih 120 novih đaka odakle su? Mi naše učenike ne delimo, najpre to da kažem odakle nam dolaze, iz kojih pravaca, ali svakako ću vam reći da mi imamo znači naših učenika, sa naših, svi su oni naši, ali sa prostora naših ovde, naše opštine, to je iz naših osnovnih škola, Mile Dubljević, onda Dimitrije Tucović i oni su, da kažem, delom popunili ta naša mesta, onda dolaze nam dosta učenika iz Mionice, došlo nam je dosta učenika iz Valjeva i Lazarevca. Eto, da, zato što i Lajkovačka deca idu u Lazarevac, u gimnaziju u Lazarevac u školu. Jeste, to je jedna prirodna i normalna razmena i oni su nama uvek svi dobro došli. Ja ću još jednom ponoviti, naša lokalna samouprava dosta ulaže u obrazovanje i ja sam više puta to isticala. Mi imamo taj projekat koji je za nas vrlo bitan i svake godine ga obnavljamo. To je neki od 13 do 15 miliona naša opština ulaže za prevoz učenika, ne pitajući sa koje strane oni dolaze i da li su to učenici iz Valjeva, Lazarevca ili Mionice, Ljiga, naravno, ili sa prostora, kažemo, opštine Lajkovca, da je to za nas jako velik postrek i ono što ponovit ću i to po više puta, ta jedna izuzetno dobra saradnja sa lokalnom samoupravom doprinosi da mi i to malo sredstava koje oni imaju, uvek imaju mesta da odvoje za nas i da smo uvek tu kada se rade projekti, kada treba nešto da se za školu izdvoji, uvek smo došli na, tako, da kažem tako, na razumevanje i sam predsjednik opštine gospodin Andrija Živković, ja ponavljam to, naš kolega i mi smo imali veliku i ogromnu sreću što je on trenutno bio, kažem, na ovo mesto na kome se sada nalazi i da smo mi kao škola to mogli da na neki način iskoristimo jedan pravi način. Inače ću još samo to reći da sam već i obavila razgovor sa predsjednikom naše opštine. Mi, naime, smo naš objekat, kao što znate, i završili, dovršili, uselili smo se, ali nam je ostao jedan detalj koji želimo još da upotpunimo, a to je naše školsko dvorište treba da se ozeleni. I mi ovih dana radimo i pripreme, uveliko, znači pripremamo zemljište i bit će setve, znači trave negde tamo kad bude kiše, vreme za to, moramo sačekati padavine, tako da nam je ostalo da zaokružimo, da kažem, naše ulepšavanje naše školskog dvorišta i onda ćemo svi u njemu uživati zajedno. Odlično, i to ćemo ispratiti. Hvala vam što imamo ovakvu divnu saradnju i nadam se da ovo radimo pre svega da bi roditelji đaka dobili adekvatne, odnosno proverene informacije iz prve ruke, tako da još jednom podvlačim da se čeka odluka vlade Srbije, kriznog štaba i nadležnog ministarstva. Prosto jeste, a ja isto ovu priliku da iskoristim već kad ste ispomenuli. Ja veliku zahvalnost, ja uvek ističem za ljude i naše partnere koji sa nama sarađuju, koji u stvari doprinose nama da mi ostvarujemo ove rezultate koje ostvarujemo kao škola i vama svakako hvala kao medijima, jer ste uvek umeli da prepoznate ono što je najbolje kod nas, da inicirate koliko puta i vi sami ovo
naše druženje ovde i razgovore, prosto da bismo bili na usluzi svi roditeljima i učenicima i da ih na neki način baš te njihove dileme možemo javno da iznesemo i da ovde, kažem, razmotrimo i da ih prosto uverimo da je sve to normalno i da, eto, to je jedan lep period života koji treba da prođu i roditelji i deca. Čini mi se najbitnije u odrastanju. Kosana Grčić bila je gost današnje emisije Sve u 16. Dakle, Kosana Grčić, direktorka srednje škole 17. septembar. Idemo sada do košarkaškog kluba Kolubara u Lazarevcu, s obzirom na to da oni kreću na pripreme pa su održali konferenciju za novinare.